U današnjoj emisiji Mitovi i legende govorimo o običajima vezanim za Badnje veče i Božić. Dan uoči Božića, praznika mira i ljubavi i Hristovog rođenja, proslavlja se Badnji dan i Badnje veče. Naziv Badnji dan dobio je po Badnjaku koji na ovaj dan žitelji seoskih, ali i mnogih gradskih sredina, poput Vranja i Pčinjskog okruga, idu da seku pre izlaska sunca. Loženje badnjaka je element simbolike rađanja novog sunca, a mladi hrast se spaljivanjem daje ognju za novu godinu. Prigrš varnica koje su poletele u nebo bile su najava časnog krsta i dobrog roda i prinosa. U različitim krajevima i selima običaji se razlikuju u nekim elementima, ali je dosta zajedničkih osobina. Nalazimo se u porodici Dragice Janković iz Vranja. Inače, Dragica je rodom iz Krive Feje, ali godinama živi u našem gradu. Ono što je veoma bitno, to je da je Dragica sve običaje vezane za slave i druge verske obrede naučila od svoje bake. I upravo januar mesec je mesec koji je pun tih narodnih običaja. 2. januara je bogonosac Ignjat. Znači, tog dana nam dolazi položajnik u kuću posle nove godine i bacar sitni novčići. Obično se zove tog dana da dođe neko malo dete, znači što ono nema zla namere, zato što je puno ljubavi, dete je puno osjećaj i tako. Znači, ono baca sitan novčić. Po nekom našom verovanju, taj novčić naglašava da metal, znači da čovjek bude čvrst kao metal, da se bori cele godine za svoje ciljeve, da bi ih ostvario i ispunio. Onda se tom detetu daje šta se sprema za novu godinu, ali obično se daje najviše torte i kolače, pošto to deca najviše vole. U januaru imamo, znači, praznik, to je, znači, Badnje veče, Badnji dan. Šta se onda priprema? Tad se sprema posna trpeza, znači tu se spremaju ribe, pasulj, onda se mese pite sa kupusom, može sa suvim grožđem, baklave, onda znači sve spreme se, sve što je posno, može pite, ali može sa prazom, može sa kupusom. Znači može sa suvim grožđem, ali sve što je posno. Da li se onda ide u goste i da li dolaze goste? Tog dana, znači, ne se ide u goste, znači, domaćin sprema, znači, za porodično slavlje. To je porodično slavlje, znači, 6. uveče. Sprema se i slavski kolač. Dobro. U slavskom kolaču se stavlja novčić, znači, može da bude to metalni novčić, može da bude zlatne, znači može da bude srebrn i taj kolač se uveče oko 6 sati, znači kad padne prvi mrak, postavlja se ta trpeza, onda se prvo uzme kandilo, onda se stavi tamjan, okadi se, znači najmlađi član, obično deci se to prepusta, okade, onda se seda za stolom, seče se slavski kolač, a onda se tu se, kad se preseče slavski kolač, sipa se, znači, sasipa se vino i onda domaćin se prekrsti, pali se slavska sveća na kolaču i onda počinje ta trpeza. Recite, da li se u kolač stavljaju pare? Pa stavljaju se, znači stavljaju se i Badnji dan i na Božić. Na Badnji dan se ta prvo lomi ta pogača? Da, lomi se, da. Lomi se pogača i u kome ga se, znači, lomi se na onoliko delova koliko ima članova porodica. Jedan deo se komad ostavlja više, znači to je kao namenjuje se za kuću. I recite, ko dobije taj novčić, šta to znači? Ta novčić znači sreću, taj novčić se čuva preko cele godine, znači smatra se da će taj da bude cele godine srećan i radostan, to se čuva do iduće godine. Imaće para. Imaće para, imaće radost, veselje i tako. Badnje veče se priprema 6. januara.
To je taj dan, ujutru kad se ustane, mesi se pita prvo, onda se mesi kolač, dok on staše ja spremam pasulj, prže se ribe, popodne idem na groblje, posle toga idem u crkvu na liturgiju, uveče kad se vratim postavlja se večera, stavlja se slama, dovedem unuke i oni isto tu sa mnom budu, igraju se i u komšiluku gore pale vatru pa idemo gore da vidimo, skupimo se komšije i onda tu pijemo grejanu rakiju, svako nese po nešto, neko ribe, neko pitu, neko i tako. A da li su pogači stavlja novac? Stavlja se i onda se deli među ukućenima, ko dobije taj novac, taj novčić ko dobije, onda je taj kao srećen u toku godine. Šta pripremate? Šta prethodi, znači, ovaj pripremi? Za badnje? Da, badnjeg dana i badnje večeri. Ovako. Ujutro prvo se ovaj čovjek, ipak to mi je ostalo od baku, treba da je čovjek kupan, čist. Tako dalje, čist. Vlasni. I onda ovaj kreće se. Stavi se pasulj. Prvo se umesi hleb. Za uveče mora da ima ova pogača koja tu se stavlja novac unutra i posebno kolač za uveče da imamo za badnje veče na sto. Pa se umesi pita, zeljanica, što mi u Vranju obavezno, ne znam, to sam ja u takvu kuću rođena, koja se pravi pita od kiseo kupus i praziluk. Naravno, na zajetin sve. I pasulj prebranac, to se sprema, obavezno riba, punjene posne paprike, to se sve sprema. Za uveče, za badnje veče. I onda ovaj, kad dođe dobro ručak, opet nekako je moja baba izbjegavala da se ne skupimo svi na ručak zajedno. Zašto? Pa ne znam zašto. Eto, to je meni to ostalo tako i tako ja i dan danas radim. Uveče lepo se ovaj postavi sto. Prvo se ponovo skuva grejana rakija, to je neizostavno. I onda sve na sto. Unese se naravno slama unutra, badnjak, obavezno badnjak. Ko ide po badnjak? Moj sin. Saša ide obavezno. I ovaj, onda nastao sve što ima. Kesteni orasi, smokve, šljive, suve, sve voće. I ovo što sam malo pre nabrojala, ovu pogaču, obavezno, to se sve celo stavlja na sto, u nju ima pare, obavezno, zeljanica i kolač, koji uveče mi to podelimo. To, glavu, to je obično Belić radi. Da. A zašto se pravi pogača koja ima ovaj novčić i plus ovaj imate drugi kolač? E, zato ova pogača se lomi i u koga se padnu pare, znači on će imati celu godinu, imaće novac. Da. To je tako. Ostalo meni u sećanju. Da će on biti situiran celu godinu, taj novac se čuva i sledeću godinu, recimo, to sam ovaj, čuvaš obavezno ne, taj novac, sledeću godinu kome se ponovo padne taj novac, ti mu daš onaj novac koji je ostao od ovu godinu, dodaš mu i ovaj, neka se čuva da to ima, da to bude u kuću, u ovu kuću, da je kuća bogata. Prvo domaćin, pa mi svi okolo budemo tu uz domaćina, veselo. Ranije sad situacija bila takva, bili smo ožalošćeni, ali ranije to se peva. Igra najveselije, sve što bude. Poslužimo se razna meza, uveče salati i tako dalje, kuvana rakija i prvo što treba da se uradi, ona pogača da se izlomi. To je glava porodice. Mile to uradi, on izlomi i svakome daje.
da, od onoj, pogače, onom da. Pogaču. Onda na koliko delova se deli? Koliko smo u kući. Da. Ali prvo ovako. Prvo se ostavim Bogu, pa kući, u kuću, da. Pa onda se krene. Članovima. Ali prvo obavezno pačence, to nije velika pogača, to je mala. I prvo se ostavi taj jedno parče, ovo je za Boga, ovo je za kuću, ovo je za zdravlje, i onda se krene. Recimo, Belić, pa onda ja, po staršinstvu se deli ta pogača i kome se padne one pare. To je tad radosno, kucamo se, vruća rakija, ono se kucamo, da. Veselimo i tako dalje, i onda večeramo. Sve ovo što sam malo pre nabrojala, što spremamo za banje. Da, svečana večera. Svečana večera, onda večeramo, pa onda dođe opet ko što će da pije, vino neizostavno, vino obavezno, pošto unuci, dva unuka, to moj sin s njegovi sinovi izlome onaj kolač, pa se sipa na, okrene se, pa se sipa malo vino od ozdama na leba, pa i seku. A zašto se taj drugi kolač mesi? Pa ne znam, eto, tako je meni ostalo to usjećanje moje iz detinjstva. Da. Kažem onda veselje, ko što će da pije, sve to. Da li se na banje večer ide i da li vam dolaze gosti? Ne, mi ovdje ne. Ne. Mi smo tu, naša deca, sin, snaja, čerka, unuci tu, puno nam je kuća, veselo nam je, lepo nam je. A sa banjim danom počinje božićno slavlje. Čim svane, loži se vatra i pristavlja se pečenica, žene mese božićne kolače, torte i pripremaju trpezu za Božić. Uveče u oči Božića banjak se preseče na tri dela i sa slamom i pečenicom unese u kuću. Stavi se pored šporeta i jedno drvo se odmah založi. Pa za Božić se sprema obično prasetina, jagnjeće meso, pileće, znači sprema se ono što je masno. Može teletina, bilo šta. Zašto se tog dana sprema ova masna hrana? Pa zato što su već prošli te božićni posti, a božićni posti počinju od 27. novembra, a završavaju se, znači, tek 6. januara. I šta se to još sprema? Pa još se sprema, ujutru se isto mesi taj neki slavski kolač, znači isto se stavlja novčić, a još se to zove česnica. Dobro. Onda se taj kolač stavlja ponovo, onda se lomi, posipa se, ali u selu se obično unosi, ispod to se stavlja slama i stavlja se badnjak. Onda se to stavlja i kod ikone, spali se svećnjak i kadilce. Znači, kadilce i svećnjak nagoveštavaju vatru i oganj. Kolač se lomi, znači lome ga članovi porodice, isto na koliko delova, a jedan deo što se ostavi od tog kolača, znači taj kolač se ostavlja za slučajnog prolaznika. Zašto za slučajno prođe? Pa ko prođe, znači ko prvo dođe, ko nam dođe, znači za njega se namerava taj ovo. Da bude godina? Pa da bude rodna godina i tako. Srećna. Da, srećna. U selu obično taj parče hleba se daje životinjama, znači daje se teladima, kravama i tako i ostalim ovcama. Pošto ste rekli da se u božićnom kolaču ponovo stavlja novac, koga dobije? Pa koga dobije, znači bit će isto srećan celu godinu, znači neki mesec za badnji dan, a neki znači tu česticu mese i za Božić. Jel vi radite jedan i drugi? Da. Jel dolaze gosti? Pa prvog dana gosti ne dolazi polažajnik, ali obično domaćin se većinom zadržava kod kući, tek drugog dana ide se na gosti, dolaze gosti, tako. Poslužuju se, znači, ali to najčešće dolaze članovi familije, ljudi ponovo odlaze u crkve,
pale sveće za zdravlje, onda se ide isto tako ko za preminulima, znači ko je izviđen na groblje, isto se tamo iznosi za njih. Kako to bilo nekada kada ste bili u Krivoj Feji? Ujutro na Božiću, znači, deca su cvrkutali sa članom porodice, najstariji član porodice je kvokoćao kao kvočka, a deca kao pilići, da će da bude bar i četna godina, da se množe članovi familije, znači, i tako. Znači, bili su drugojači? Da, bili su drugojači običaji. Ja pripremam sutra, znači, obavezno prase. Obavezno. Za Božić? Za Božić, da. I podvarak. Neizostavan podvarak. To sve da drugo da ima, podvarak, obavezno. Posebno se peče prase, posebno ja spremam podvarak. Posebno imam ceo hleb. Celo treba da ostane u kuću. To sam i Snaji rekla i Ljiljani. Neka vam osvane sine ceo hleb u kuću. Makar mali lepčić, ali neka imate puna kuća da je. Sutra je Božić, neka ima puna kuća. Lebac, to se ne načinje. I sutra opet dolaze sin, Snaja, čerka, unuci. Najsvečanije, ja uvek plačem od radost. Opet čestitaju nam praznik, Božić. I opet kuvamo rakiju, tu se služimo, doručkujemo. Posle doručka šta se radi? Posle doručka ja nastavim oko ovog, oko pečenja, oko podvarak, čorbicu obavezno, posebno opet spremam čorbicu, kokicu obavezno stavim da ima supa, pošto unuci ne jedu čorbice, nego supu, Nana to sprema, i da ima posebno pa to za njih. A kad se ide u crkvu? A, to sam zaboravila da kažem. Ujutro rano, moj sin i Snaja, možda u 6 sati i pre 6 sati, cele noći radi crkva. Oni obavezno idu u crkvu. Obavezno i čerka, svo troje, oni idu u crkvu. I kad dođu od tuda, idu veseli, oni pravo kod mama i kod tatu. Ovde, kao što sam rekla, poslužimo se, grejena rakija, doručkujemo, znači. Doručak, da. Kada je u pitanju Božić, rekli ste šta spremate i kako spremate, da li mesite pogaču i za Božić? Ne, pa to je hleb. Da. To hleb uveče umesimo i ima taj ceo što mi ostane. Da. Znači, onda mi ne načinjemo taj uveče hleb koji treba da ostane, da prenoći u kuću. I onda sutradan na Božić sutra se dan, jede. Da, bome. Opet to moj sin s njegovi sinovi. Prelomi, seko, i to ručamo. Jel na Božić dolaze gosti? Dolaze. Ko obično dolazi i ko prvi dođe? Pa prvo unuci, muška deca, prvo da polaze Nanu i deku. Da? Prvo muško dete, muški ovi moji unuci dođu, prvo oba dvojica. Oni dođu, prvi da oni uđu, ako uđe, eto, običaj je takav. Treba muško prvo da uđe. Zašto? Pa eto, to je kao za zdravlje, kao jači su, jačina. Oni su jačina i to. I oni obavezno uđu, jedan i drug unuk. A kad, dok niste imali unuke, ko je prvi ulazi? Sin. Pošto su oni gore, na sprat. Da, onda on prvi. On prvi dođe, on dođe prvi. A da li si ranije gledala mnogo ko će prvi da vam uđe u kuću? Ako to nije iz familije, da li si gledala da li je taj čovjek dobar i kakva će vam godina biti? Pa pravo da vam kažem, nije mi nekad bilo svejedno, moram da priznam. Verovatno sam ja to ponela iz svoju kuću. To mi je urođeno. Da. On me polazio, kakva će mi godina da bude. I meni je to usađeno možda u moju dušu. I ja kažem, baš ne bih voljela da mi uđe neko žensko, volim muško da uđe prvo u kuću. Eto tako. I sad, što ne mora da znači. Što ne mora da znači, što ne mora, uopšte ne mora to da znači, ali eto, to je kod verovanje. Mene. Verovanje. Ja, tako nas je baba vaspitavala dole i to je i dan danas kod mene. Ostalo u moje grudi, što bi se reklo.
Eto. Da li vaša deca poštuju sve ove običaje? Sve. Sve poštuju moja deca, naša, moji unuci, sin i snaja već obavezno, evo sad to, kakvi oni sad ovu nedelju su čak i na vodu, pred slavu i pred Božić. To je stvarno poštuju mnogo i i obavezno unuci idu s ocem idu u crkvu dole i na Božić. Da. I na slavu kad treba kolač da se nosi u crkvu, to obavezno unuci idu. A Božić je blažan, prvi dan Božića je blažan, ali prvo se ide u crkvu, onda se dolazi kući pa se peče meso, pravi se ručak, malo svečaniji. Je se mesi onda pogača? Ne, na Božić ja ne mesim, možda ljudi mese, ja ne. Mesi se hleba onako i ima kolača koji su prethodno napravljeni, tad baš prvi dan, treba da bude svečano. Jel dolaze gosti ili odlazi tu gosti? A, dolaze kod mene moja ćerka, unuci. I tako. A sutradan? Sutradan ja mogu da odem tu u komšiluk, idemo među sobom. Čestitamo praznik i tako. Da li vodite račun o tome ko će vam prvi ući u kuću? Ne, to me nije briga. Uopšte nemam brige ko će prvi ući i to. To, postoje neka verovanja, ali ja ne verujem u to. Ko god da uđe u kuću, posluži se to što ima, posluži se, prinesi se sve na stolu. Da. I onda se posluže ljudi i tako. Hvala vam. Kod mene dolaze ljudi koji dolaze obično iz crkve, tu sam blizu pored crkve, pa dođu iz crkve, ogreju se i posluže se i tako. Da, od one tradicije malo je ostala, možda negde gde su neka zabačena sela, gde još žive oni stari ljudi, gde slabo su, gde nemaju televizori, radioaparati, znači oni ipak možda imaju tu svoju neku tradiciju, možda oni ne spremaju ribe, već to taj dan spremaju trljanicu, to je sa prazom, sa kuvanim paprikama. Isto se mese te pite, ali malo na ono što kažu ljudi oskudniji način, nije bogatije trpeze, nego je malo oskudnije. Jel imate dece? Imam troje dece. Da li vaša deca poštuju ove praznike i da li ih sprovode običaj onako kako to vi radite? Da, moji deca, ja sam ih tako vaspitala, znači oni ti praznici isto sprovode. Zato što su oni većinom boravili dok su bili mali sa mnom na selu, obično kad su ti praznici drugog dana odemo, dok moja majka je još živa, baka pokojna je umrla, znači ona je pored mene, pored moje majke su naučili te tradicije i pored bivše svekrvi tako. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan, Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Angeli se spustiše, pastirima javiše, vesel te se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Najviše cenim i poštujem Božić, znači to je naš pravoslavni, najjači i najveseliji praznik u narodu. Najradosniji praznik među svim praznicima je Božić. Na ovaj dan u rano jutro, pre svitanja, zvone sva zvona na pravoslavnim hramovima, objavljujući dolazak Božića. Ljudi se pozdravljaju rečima Hristos se rodi i odpozdravljaju vaistinu se rodi. Onaj ko nije doživao tu predivnu božićnu atmosferu u kojoj se duša, zahvaćena nekim unutrašnjim blaženstvom, nadima i širi u visine svemirskih prostora, kada se svi ljudi vole i sve se prašta, siromašan je
za veliku blagodet. Zato ne čude njegoševi stihovi: nema dana bez očnoga vida, niti prave slave bez Božića.